I pozdrav, dragi gledalci. Za danas imamo specijalan video za vas, koji svaki drugi. Google link u descriptionu, prijavite se. To je to, ajmo. Šta je neven? Namen. Šta? Nevreme. Neven. Nevreme. Pa možda ono zakočiš vodić ono. Ne znam. Ne znaš? Bravo. Neka. A znam, ne, čekaj, zbunio si me sad. Šta sam te zbunio? Gledaš klipove? Gledam klipove. Dobro, ko je neven, bred? Brate. Pa kako gledaš klipove ako ne znaš ko je neven? Gledaj, znači ja sam neven. Ali aj, ne veze, idemo dalje. Ja sam neven, ljudi, niste znali, evo ja sam neven. Nice to meet you. All right. Nice to meet you. All right. Šta? Neven, šta je neven? Cvet. Ti. Bravo, to je to, tako je to. Cvet. Bravo, i ti i ja, bravo, to je to, sve znaš. Znaš kako se ja zovem? A Neven Clips. Znači šta je neven, Boris? Clips. Biljka. Biljka, okej. Neven, Da. cvet. Da. Neven ti je lekovito bilje, kada ga piješ, odmah možeš da ozdraviš i ispraviti se uši. Pa cvet. Tako je? Cvet. Tako je. To je cvet, brat, tako? Cvet. Pa nemam pojma, taj neki faz, nemam pojma, šta je Neven? Siguran? Ne. A jeste cvet? Pa jeste, a? Da. Respekt za cvet. Alo, pa šta mi je s kosom? Nije ti ništa s kosom. Gde se nalaze Himalaji? Shit. U nekoj jugoistočno-azijskoj državi. Ne pričaš, u kojoj? Nemam pojma. Na Havajima. Na Havajima? Ne. Bravo, šta si rekao ti? U Americi. Bravo. Ne znam. Bre, Himalaj, brate, je Kina? Nije Kina. Bravo. Nije Kina, beži si glup. Nije Kino. Nije, Austrija, jeste. Austrija. Ovaj dečko je Austrija, bravo. Ne znam, nemojte mene. Od prilike gde se nalaze? Ne znam. Koji kontinent? Ne znam. Jedan u 5, imaš 20% šanse. Neću da kažem ništa. Negde u Aziji, ne znam ja. Da nije Malazija. Ne bi to rekla. Ne bi rekla? Ne. Ispušti glupo. Nećeš. Hoću. Nećeš. Ajde dalje. Kontinent. Na kome su? Himalaj. Da. Ne znam. Ajde, dalje. Tajland. Tajland? To je, ja mislim. A zašto ja odgovaram pitanje? Polako, smiri se. Pa, brate, Himalajima. Ali u kojoj državi? To znam. U Bengalu. Bengalu, dobar. Himalaj, kontinent ili država? Država. Država, pa Azija. Šta misliš da su? Koji kontinent? Ne znam. Himalaji. Šta kad bi morala kažeš, šta misliš da bi bilo? Evropa. Bravo. Na planini. Ne znam nijedno pitanje, brate. Gde su Himalaji? Himalaj. Samo taj kontinent. Brate, možda ono Amerika, neka tamo, Amerika. skoro sever. To, severno, dobro. Sad ću da ispanem glupa. Je to ostrvo? Bravo. Ne znam. Himalaj u Aziji? Brate, Kontinent. ne znam, brate. Kontinent. Gdje su Himalaji? Kontinent. Azija. Azija. Da. Jesi siguran? Evo, rekli su mi oni, znači nisam ja kriv, brate. Azija, brate. Hajde, Kina. Kina. Da. Ajde isto, Kina. Daj shit. Daj neku državu. A jes sad. Ima više, ima ih 3. Butan. Putan. B-U-T-A-N. Tambo je glavni grad. Ja ne znam, to je država. Da, malo ovako. Joj. Kina. Bravo. U Aziji, Koje države? Kina, Bravo. i Indija i Nepal. Ćao. Koje je na novčanici od 200 dinara? Ibra, šta mi je stavimo uvijek? Slikarka, right? Desanka Maksimović. Desanka Maksimović. Znači, to i što je sa sledeći? Ne postoji novčanica od 200 dinara. Ne znam. Dio je žensko. Tako je? A ne znam kako se zove. Jel nije Desanka Maksimum? Nije. Ne znam stvarno. Ne znam.
Pavić. Kako? Pavić. Pavić? Je. Pavić. Pavić, najljepše, najljepše. Na 200 dinara. Žena, čekaj. Brate, Tešanka Makšović, brate, otkud sam je. Novčanica 200 dinara je, brate... Aj, vadite novčanice, te, bro. Čekaj, aj, reci samo. Ne znam, nemam pojma te, bro. Jasno. Desanka Maksimović. Znam te pare, to nemoj da... To nemoj me pitaš, Desanka Maksimović uvijek bila na 200 kinti, jel' tako? Nije Nadežda Petrović. A da, jebate. Jer Nadežda Popović. Dobar si. Nadežda jeste, Popović nije. Nadežda? Jel Nadežda Petrović? Jeste, da. Desanka Maksimović. Ne, Nadežda Petrović. Dobar. Ju, šta sam rekla? Nadežda Petrović. To jeste. Gordijev čvor, ko je presekao? Ponosna si ja. Ne znam. Gordijev čvor. Tako je. On. Gordi. Da. Nikola Tesla. Mihajlo Pupin. Bravo. Gordi. Bravo. Ne znam. Ne pojma. Ajde, probaj da gesuješ. Ne znam. Ne znaš? Ne znam. To nekog filma? Ne usjećam. Nisam ja to još učila. Čekaj. Jao, pa gdje književnost? Ne. Konstantin Veliki. Prosek? Niko. Znaš ti Gordija? Gordija? On ti sedi u kolarcu skoro svaki dan. On je rešio. Pa normalno, hvala Bogu. Ne znam. Ko šta? Ko je rešio Gordijev čvor? Gordi, brate. Gordi, okej, idemo dalje. Ne znam ni šta je to iskreno. Aha. Pa jel to, mislim, sad ću lupim, ali oni čvorovi u leđima, što si? Aleksandar Makedonski. Bravo. Idemo dalje. Aleksandar Makedonski. Aleksandar Makedonski. That's right. O, China number one. Je se neko dodvarala nekome? Pa da. Pa da. Pa moram ja kad oni neće. Pa jesmo, Pa jesmo, hvala Bogu. Jesam. Ja sam i nisam. Jesi? Jesam i nisam. Možda. Dobro. A ti nekome? Ne. To je tako tužno. Kako to izgleda? Bolje nemoj. Kako da kažem. Čekuju najgore, najde se najbolju. Pa kako koga? Teško sad. A šalio sam se, pravio sam kritera od sebe. Ne želim da odgovorim na ovo pitanje. Što misliš na ono životinje, kako se odvaraju ili kako se... Jesu ko životinje ili šta? Kako se udvaraš? Pa lepo, kao. Pokaži mi. Objasni mi. Pa lepo, priđeš devojci i pitaš je. Šta? Pa daš je neki kompliment. Kao? Pa lepa si. I onda? I onda ona kaže hvala. A gde se udvarao tu? Aj. I kako to izgleda? Užas. Imam jednu poruku. Ne juri jajno ćelija spermatozide, nego spermatozoid jajnu ćeliju. Tako da se muškarci udvaraju Biologija je lepo. Ne udvaraju se žene muškarcima, nego muškarci ženama. Ne, mislim ova pisanja. I žena iz Smedereva se naziva? Smederevljanka. Smederevkinja. Ja bih rekao Smederevljanka, ali nemam pojma. Smederevanka, ne kako, ne znam. Kako sme? Ne znam. Lupiću, ne smeju. A ja, tu je blizu mene, vrat. Pa Smederevka nije sigurno. Nije sigurno. Nije, nema šanse. Okej, a šta misliš da je? Smederevljanka? Ne, nije, to tek. Smederevčanka. Ja, vidio sam to ono za Budvu, Jesi vidio? Buđanka. Kao onaj peć, kako se zove. Šalim se. Smederevčanka. Smederevčanka. Odlično. Znači, žena iz Smedereva. Ako iz Beograda, Beograđanka iz Smedereva je... Pa nije isto to. Pa naravno to nije isto. Ali kako se zove?
Ajde. Pa nije sigurno je Smederevo, kralju. No shit. Smederevljanka. Dobar. Smedere. Smederevčaninka. Jao, na vrh mi jezika. Na koji grad misliš? Smederevo. Nije bre Smederevo kod Beograda, bre, šta ti? Molim? Iz Smedereva je Smederevljanka. Smederevčanka. Nije Smederevčanka. Smederevčanka, šta? Ne znam. Tako je. Idemo dalje. Pa Smederevka nije sigurno, Smederevčanka nije. Smederevčanka. Nije sigurno, imaš od kokica. Šurkinj. Smederevka. Tako je, bravo. Smederevka isto. Smederevka. Smederevka.